Čak i njemu malo da se kezi. Bilka! Kaži daj da. Bože. Ja što stvarno bilo što? Kaži baba. Baba. Nema ba. Vidi što radi. Bebe, vidi. Daj. Traži flašicu, bre. Da, smisliš za kameru, da. Ostaviš. Ej, pa, bukliš. Pa ne mogu sada snimam Marko. Nika. Telefon. Čiji? Ne može. Daj meni malo. Daj malo. I ja hoću malo. Kaži tvom dedi nešto. Samo kažem ja. Čaš?